u Ornjoj Višći naišli smo na ovčara Omera. Kako nam je Omer rekao, 20 godina se bavi ovčarstvom, a u tome mu je najveća podrška njegova supruga. Ispričao nam je da cijeli dan provede sa ovcama, rano ujutro izlazi iz kuće i vraća se nekada čak i kada padne mrak, jer kaže da oko ovaca ima mnogo posla i brige. Nadamo se da ćete uživati u minutama koje slijedi. Bavim sebim poslom možda jedno 20 godina. Radio sam prije sve i svašta, bio u Esfor, bio u Crnoj Gori, ostale mi dužni para, u Hrvatskoj bio i ovo sam počeo raditi. Šta ću, Bože moj, poticaje ne mogu nikak da dobijem. Pomogu mi je jedan iz Pašegovaca, Fezo Putković, on mi je najviše pomogao, dao mi je na rate ovaca, pa sam tako radim, sve živo radim, ja i žena, a opet da mi žene ne ima, ne bi ništa mogu upustiti. Žena i Jani, i Liječ, i sve Jana. Puno znači ženska ruka, jel da? Ona je završila 8 razreda, ako da je fakultet završila veterinarski. Sve radi. Ja i Smona, ove godine 1000 bala skupila. Moje ove ruke i njezine dvije ruke. Ništa više. Ovdje se janje po dva put u godini. Blizni se, ona ti dva put. Ovo se ima svakakih vrsta. U Bosni ne mreš ostati gladan. Samo ako ćeš raditi. Ovo sve pusto, vidite. A najlakše je uzeti mobitel i listati. To je najlakše. Ljeti, ne mreš naći ovdje neko radi. Ali niko neće ovo više da radi. Dakle, vi i supruga se zajedno bavite ovim ovčarstvom, zajedno. Jel da? Imamo kravu junci još jednu. Ja i ona smo tu. Eto. Šta Djeca je čija obaveza? Pa moja je obaveza ovo. I njezina je. Kad hoću negdje odem u grad ili nekom trebam nešto da uradim, ona čuva i ja čuvam i svašta. I evo samo zet, hoću ja uzmit 20 komada ili 50 komada ovaca i ja ću se ovo, valjavo znat barat, ma nije ovo, kaže, uzmi štap, kako se rekao Brice Rubanović, rahmetli, uzmi štap, ne mre tako. Mora znat sva, neko dan imala mi jedna upalu vimena, mora znat veterinara, nisi moj injekcija, tadnija injekcija. I nema, ako je ne pratiš, ne mreš ti sad načirati, evo sam mogu nja načirati gotovo. Evo bio čovjek sad sa mnom vam priču, vidio one nikud ne idu, ali moraš biti kod njega. Ni Bajrama, ni Nove godine, ni... Pa nema mati slobodnog dana, jel da? Pa evo, zna čovjek, jedan deo na kuća što mu je dole. Mati mi umrao, sam morao njega prvo na hran, pa otići mu materi na uđe nas. Znači, nema, kad neko kaže, joj, kad mu rekne hijenu, ovako mnogo i to. Nije mnogo jara, nije. Šta se sve ima rad? Pa onda sijemo tu šenicu, žita. Pa joj, sve se radi. Onda imaš ti njiva, ljudi se ove godine mi dali samo kosti. Sva što se baradilo. Dok se ovo nije, ovo uredilo. Otičaja nikad nisam dobio. Predavao sam, ali uvijek se nađe neka tačka gore koja me odbije. Imao 70, ali nisi imao janjadi dovoljno. Sada najviše ima. Sada. Kada se izjanje, sad će biti najviše. Prije je bilo možda jedno 130, do kurbana je bilo. Eto, 100, možda 30. I opet fali jebija, opet se dokupi nešto i eto tako. Kako izgleda jedan vaš dan? Kako stignete sve da obavite? Pa moraš sve stignuti. Oni ne smiju biti gladni. Znači, kupljena sijena jedno mora otići, nije pustiti čuvat, jedno ostati raditi. I moram očistiti i to, kad se čisti, jedno mora čuvati. Nema, i kad ti ja ovo, jedno mora biti. Eto, to je, jedanje se svaka ugodni dva puta. Znaju se, mijenjaju se ovi obnovi zbog krvi, zbog srodstva i tako, eto. E, imaš sad kažem se,
neku dan kad je bilo na oplava, u onoj sam njivi bio, jedva sam mi se zvuku. Oto koza, pota kozgo. Voda je do ovde, jednu sam ovcu ovako uhitio da bi sve za njom išle. Učio sam sve, nisam neki vjernik, ali sam učio sve, Jarko. Da se to riješi, ma ja? Da mi je samo izađba, jedva sam ja izašao. To je bio, haos bio ovde. Vi, dakle, dok ste ovdje, supruga je kod kući. Od kući, ona travu junicu radi i ove poslove sve, nije samo tu i... Ma nema onaj, tačno ono, baš, a nikad u autor nije otišla. Nikad. Još nema kartona. A 70. godište. Vrijedna i zdrava, dakle. Jede se. Bio isto, ja nikad nisam... Jedan put otišao doktoru, ona mi snimila srce. Prvo on pita koliko pješao ćeš, 20 km ne ima. Je dobro. Tako da smo svi u kompletu jedemo tu hranu, na primjer, sir kajmak najviše. To je tajna. To, ne znam je li to tajna ili ta. Više mlijeka popijem u kafu ujutru nego ovako. Da li je to, ja ne znam. Eto, sad kažem, još to god treba radi se da bi se preživljavalo, eto. Pa je li vam teško? Pa nekad i nije, jeve. Ručno kosim ljeti. Nema njive gdje nisam kosio ručno, povišći dole, po gore, po onim selima gore, ručno se kosim. Eto, bi uzeo neku kosilicu, nije neka... Stara bila, nije u redu bila i prodam ju staro željezo i tako ti, eto. Čime ste se bavili prije nego što ste krenuli sa ovčarstvom? Isto ovako sam, bio sam, prvo smo krenuli, nešto volim, šta ja znam. Prije dok sam bio mali, možda imao 6 godina, čuvao sam ovce. I to je bilo, onda sam ovo i kasnije, rekao sam vam da sam tamo bio... Po Hrvatskoj, po Crnoj Gori, po Njeme. Šta ste tamo radili? U građevina je bilo. I onda sam, već mi bilo sadilo, ja počeo sam sevijem i onda poznam tu Ezu Putkovića, on mi je dosta pomogao. I onda je bio sin ovaj sa mnom i on je dosta pomogao i tako da sam sam, sad sam sam, eto, nema više. Sve se, sad kažem, sve se radi. Nema posla koji se ne radi. Imam neku kombija dvojku. On je prešao 1.000.000 km. Nema šta se u njem ne vozi. I sad kažem, to je, vidite, nemam šta hagat ovo, sve što sam rekao, ovo je istina. Nema šta da sam slago. Gdje ste sve čuvali ovce? Pa ima tamo jedna kipa, onda u šumi. Kad je velika suša, odem u šum, onda imam vam ove njive, ova moja njiva, onda zakupio onog gore. Dao mi čovjek onog gore njivu. Dao mi i tako, okosim prvu turu, onda čuvam ovce i tako. Pa svuda moraš i napas, nema da i ne možeš. Nije, sad ja kažem, nije ono samo kupit, nije, ali hajde imam ja, nije to tuba. Ako ne... Ne znaš radi džaba, moraš učiti se dovoljno, ne mereš ti. Sve zahtjeva neku brigu i odgovornost, je li tako? Jes. Kad nam je, i daje mi lekcije njima i kad sam vidio, kad su ovi veterinari, kad ziđe, uzme, koliko uzme para, sam gledao, ja i sad sam uzme sebi lekcije, ja sam sebi dajem. Ne znam ja, neće ja biti, moraš izmeti temperaturu ako ne ide, ako... Sve ono ima svoje. Isto dijete. Bolje da ima veću temperaturu nego manju. Moraš je smanjiti, a ne mereš ovu malu. Moraš je grijati. Jedno mi je janje tako prošle godine. 35 temperatura. I morao je grijati s vodom, ovu, ono i nisam ga mogu ni spasiti. Daba, ne, kaže, veterinar kaže, bolje da ima veliku temperaturu nego malu. Je li vam ovo dođe... onako kao neki odmor za dušu kad ste sa ovcama. Pa dobro, šta ja znam, ja vidim kad dobi izgrada, dođu, oni kažu
da je ovdje isti zrak. A ja ne znam, ja sam non-stop na ovom zraku. Mali telefon, slušam šta se dešava u svijetu i tako. Ima šta drugo. Ovaj me uko me pomaže mi i gotovo. Evo ga, vidi. Prije 2-3 dana se bojanila. Evo snimaj, ti iđeš u Sloveniju je. Imaš ti od kukanja ništa. Ima tu, najlakše je zakukat. A ovo, kad ti poglaš, isto vojska ide. Ne znaš ni li ti fali ili ti ne fali. Moraš i ukrat ako bo... Teško je naći danas nekog da radi, je li tako? Oj, kaki noć, ne mreš ga noć. Prije ćeš hotu dobiti na kladionci. Jedino ga moraš naći u kladionci. Dol moraš naći, a kaki, nema, to ne postoji. To moraš imat. A mi ljeto, ovdje je bilo 200 bala. Čovjek mi došao s to balira i ovo je došao s to vuče s traktorom, ja i žena. Mora balirka, sad dok mi na to vrlo, mi dođemo, iskipamo, ponovno se vraća. Ne. I će žena nađi koga, pa iđi ti nađi ako moraš. Nema, sve to... Zapškali su ovi mobiteli ba, najviše ba. I ova humanitarna, to je najviše zapškalo. Lakše je uzeti na mobiteli i samo listat. A bolje i prije, pa sad te niko ne ide, kaže, moraš se mu najaviti. Kako se najaviti, Bog te vidio, vodu njem. Ali kaki, sam se moraš najaviti da vidiš, jesi kod kuće. Mene čovjek tamo što sam bio u Hrvatskoj, mene bio bolji čovjek, on je druga vjera bio, ali je men bio bolji nego danas njegove čerke, oni su Hrvati, ali danas njegove čerke men čestite, Ramazan, Bajram, javlje se, oni su bili možda 5. i 6. razak sam ja tamo bio. Sad su uredu, možda i stariji od tebe, ali to, tamo sam bio ko... Ma ne znam, niko mi ne bi... To na svom, jel da? Nikad mi uvredljivo rije čovjek nije, i gdje gostam, niko mi nije smio dirat od njega. Sad kažem, ali nemaš ti to, ali sad se, pa i kod njar, ja zovem jednog iz Srebrenice, Srbin je on. Kaže, i kod nas isto tako. Kaže, nema, to je sve, sve i neki... Stave, ne znam, nija kako bi rekao, sve je neki interes postao, sve je nešto, ne znam, sad ne znaš ni ko ti je familije, ni ko ti je, sad moj sin mogao bi oženiti neku i koji mu je rod, a ne zna da mu je familije. Zato što se više ljudi i ne druže, jel' da? Ne druže se, evo ovo, baš kona, ja sam, znaš, tu mi, jedino što smo mi tu, blizu, na primjer. Družite li se sa mnom? Ja. Sa našom izetom? Joj, ona je raja. Tu smo mi sve što god treba, ali nemaš ti to i sad je to sve i ova bolest i to sve i to. I opet narod nije došao od sebi. Ja znam da ovi, ovo se seli iz selu Uvišću dole, a izgrada su počeli kupovati ove vikendice. I ovdje izgrada da dođu žive, a ovi odavde ne mogu živjeti. A vidjeli ste asfalt je prošao. Evo da se mi vratimo na ovčarstvo, zbog čega smo i došli danas ovdje. Da. Šta mislite vi, da li se može živjeti od ovoga? Pa more, sigurno da more. Samo treba i tu pura. I vrijedan. Pa jo, pa eto, koliko je, možda jedno... 10.000 se uzme za Bajram, za Kurban i ovako to godine. Mora se, šta ja znam, mora neko neće, neko, šta sada ti kaže, neko možda neće što iz principa ode rad vam za 500, 600 maraka, možda 700, možda ne znam, ili ode negdje radi ili koliko god ti zaradiš para, opet i ne imaš. Ovo,
Šta ja znam, ovo uvijek imaš, ajde ovdje. Ja nemam nikakve primanja, da, ništa. Ali opet živim. Znači ne patim se ni ničim, plaćam struju, internet, telefon, sve Bogu plaćam, ništa se ne... Dokle ćemo, vidjet ćemo, dokle budem zdrav i živ, kad ne bude opet, bit će nešto, opet ćemo nešto raditi, jevi. Ali ne mreš ti, šta ja znam, ići ćete vrati ovce, ba. Šta mislite, da li je bolje ostati ovdje i boriti se ili otići odavde, vanje? Znaš šta, ti, više su možda plate tamo, ja imam sestru u Austriji, imam je, ona, i ona kaže isto, jesu vam plate velike, ali jesu i stanovi velike. U mene sestrišna i zed, čovjek joj zaradi 3.500 eura. Da li more se, ne znam kako staje, ali ovaj, eto, ne znam. Ja ne bi, dok ne prođe Holis, ne bi ja ne, Bože sačuvaj. Mislio sam, izvadio sam bio pasoš preko zime da odem baš kod otog tamo Dalmaciju, ali neću, dok ne prođe skroz Holis. Hoćete li imati možda nekog nasljednika? Da Bog da. Djeca, unučići? Unuči, ne bi rekao, djeca, ne ima tog ništa. Kaki. Niste nikom uspjeli da prenesete tu ljubav? Niko, svako bježi. Voli smeće brati po gradu, nego ovu rad. Neki će svaku ovaj, nek radi šta zna i gotovo. Do kada planirate da se bavite ovim? Dok sam živ. Dok vas noge nosi, dok noge nosi. Kad ne mognem, onda neko drugi naslijedi i gotovo. Eto, malako je to riješiti. Pa kome biste ostavili? Pa ko bude meni fini, dobar Njemče ostav. Ne mora to biti ni sin, ni ćerka, nikom mora biti on. Ne mora značiti. Neko ko to zaslužuje, je li tako? Pa normalno. E, imaš ti. Sad niko neće, vidiš ti, sad niko ni s kim neće. Niko. Šta biste vi ovako uopšteno poručili našim gledalcima? Imate li neku poruku? Pozdravio bih sve. Sve im lijepo želim, ali šta im poručiti? Samo im zdravlja poručujem. A svega ostalog će biti, svega ostalog će biti. Vidi da je svega ostalog će biti. Samo zdravlja da ima i vas. Pozdravljam puno i to, kamermana i vašu televiziju i tako, nemam šta. Pozdravljam ovi sve što se bavi time, ovčarstvom, eto, ta ću drugu rijet. Sve bude i prođe, eto. Hvala vam puno ništa, i na vašem vremenu i ništa, što ste nas doveli ovdje kod svojih ovaca. Ništa, evo ovdje ti je lijepo, ja mislim najlijepo, ne znam opet. Jeste, svakako. Ne znam, da li je, ali lijepo, nije loše. Jes, budem sam, uvijek, skoro sam uvijek sam, jer da mi nema u telefona da slušam radio, bio bi, ali dobro je. Najvažnije je da je vama lijepo tu, super, jer ipak vi ste tu cijeli dan. Tako je. Super, sad kažem, ovo nema veze, ali je li vjetar, je li snijeg, je li kima, to nema nikakve veze. Opis je isto kod da ideš na skijanje. Mora se utopiti, isto i s mikrofonom. Vi ako nemate mikrofona, ne možete raditi. Jeste. Jel' tako? Tako. Pa ja, u pravu ste, svaka vam je pametna. Pa sad će, nemaš ti. Sad kažem i žena, da mi nije ženi, ma šta ti, ne mogu ništa. Onaj tam, ja vam, eto, sve, čakom pakom, bude sve i gotovo. Nema šta ti, šta više rijet. Et, i ova dvojica mi dođu isto. Nisam sam, ima i oni šetaju, uvijek šetaju ovuda, eto, gori ima šume, ima travi, ko ti Bog hoće. Samo treba dobru obuću imati i srce i volja, svega će biti. Ajde, moj se, ne skiraj se i gotovo. Eto, svako dobro vam želim i hvala isto, još jedan. Ništa, i ja vama isto rođe da mi živite, pa ćemo se opet nekad, nekad ćemo se... Zvati, ne mora biti evo priča, da makar jedemo i pijemo. Ako Bog da. Ma ja, ne mora samo znači to da vi mene snimate. Ješćemo, pićemo
i gotovo. A ja? Može, naravno. Ništa. Hvala vam opet. Ništa, hvala i vama. Vi men bili živi, zdravi. I vi sa nam zajedno. Hajde, sve najbolje.